Kome? Kome? A ne znam. Ajde bez sudi kraj. Još 2 minuta je. Tako, polako. Ajmo, grofe. Grofe, kad se završi, pusti onu pesmu radničke. Ajde već, treba kraj više svira. Polako. Dragi slušalci, od onih 5 minuta smanjilo se, ostalo još 1.5-2 do kraja. Radnički vodi sa 2-0. Neca Mančić! Neca Mančić! Neca Mančić ulazi u 16 minuta. Korne, korne, ej! Pa stavimo! Još 1.5-2. Majo bi trebalo već da se oglasi. Ajde, ne, kraj, ej! Filip Polić na korne zastavice. I kraj! Kraj! Radnički u prvoj ligi! Radnički u prvoj ligi! Nije još da stane, bre, čekaj. Ošto je da stavimo protiv cara? Radnički je pobedio sa 2-0. Radnički je pobedio sa 2-0. Evo i gledalci ovde. Evo i gledalci. Znači, ajde! Evo Marijana Živkovića. Maki! Ajmo u program. Ajmo da čujemo uživo u programu. Pobeda, pobeda u Srbiji godine. Saša, da se vrati Marijan Živković. Marko, dođi, Marko. Evo Marka Mančića, pa će doći i Marijan Živković. Marko, uživo smo u programu. Istorijski uspeh Pirota, imamo još jednu utakmicu, doverimo prvu ligu. Grad je zaslužio, već 6 godina se borimo kao lavovi. Ovo je veliki uspeh i nećemo da igramo slučajno malu ulogu u prvoj ligi. Pirot se vraća na velika vrata. Idemo, Pirotjanci! Neka nas čekaju večeras na trgu. Na trgu ti da slavimo. Da slavimo, ovo je veliki uspeh. Maki, bilo je različitih priča, komentara. Svako je želeo da bude stručnjak. Ti si trpeo, čutao i evo, pobedili smo. Ne znam šta da vam kažem, stvarno ostalo je još jedno kolo.